Ja bih to više okarakterisao kao neku moju kreativnu želju, da budem drugačiji, da se u knjizi pojavi nešto što iz ugla onih koji su skloni kritici se predstavlja kao nešto što nije akademski. Moja upravo želja bila da sjajni studenti koji znaju šta je marketinški trik, prepoznaju da taj izvor nije akademski, a da oni koji nisu baš na pravi način shvatili tu moju želju, pokušaju da procene šta je to što treba saopštiti na ispitu, a šta ne treba saopštiti na ispitu. Ja sam čovek koji je dostojanstven, koji nijednu jedinu mrlju u svojoj biografiji nema, koji je prosto bio zaprepašen tolikom medijskom ujdurmom oko cele ove priče. Smatram da to možda i jeste neka vrsta nečega što medije treba da zainteresuje, ali da se tolika pompa oko ovoga podigne, ja mislim da mladi čovek u docentskom zvanju teško da je mogao juče da reaguje i da na pravi način saopšti šta se to desilo.